Nastavljamo u Beogradske priče i kada je ovako neki kišan ili tmuran dan, nekako volimo da kažemo da je on ko stvoren za dobru knjigu ili pak dobru pozorišnu predstavu. Međutim, pozorišna sezona tek počinje za nekih mesec dana, ali glumci vredno rade. Oni nastupaju na drugim scenama ove zemlje, putuju po festivalima i kako izgleda jedno radno leto i gde se sve može stići u ova 2,5 do 3 meseca, čućemo iz prve ruke od glumice Vesne Stanković. Dobar dan, dobrodošla. E, hvala. Dobar dan. Meni je dobar dan. Iako je tmuran, ako odlučiš da ti je dobar, onda je dobro. Ali kažem, nekako pominjem uvek dobre knjige da se čitaju po lošem vremenu, kao da po suncu ne može da se čita. Boga mi, ja na moru, kad je sunčano, najviše čak čitam. Kao pod nadnicu, jedno 12 sati dnevno. Dakle, čitam. Dobro, lepo. Puno si putovala ovog leta, putuješ i dalje. Nušićevi dani te očekuju. Jeste. I Cimet i Vanila. Može se reći beogradska predstava, vrlo voljena i po više puta gledana od strane mnogih Beograđanki, ali i njihovih polovina. Pa jeste, evo Nušić i Ada počinje, mi smo na otvaranju, Cimet i Vanila, Snežana Jeremić-Nešković, Vanja Milačić, ja i naša pijanistkinja divna, Jeca. Tako da mi smo tu, dakle, veca, maca, jeca, neca, sve smo na ca. I mi putujemo 26. u Ivanjicu. To je tamo zaista jedan veliki festival i prerasta u jedan događaj. Nije samo obična manifestacija, eto letnje pa se nešto tako dešava. To su defileji po gradu, to su maskirani statisti koji svuda dočekuju, to su radionice. Mislim, zaista divno. Ja sam pre par godina učestvovala sa nekom drugom predstavom i videla sam kako je to baš onako čarolija i jako se radujem što je to Cimet i Vanila. A to Cimet i Vanila nisam sigurna da je Beograd. Zato što ta muzika je zapravo svetska. Ja sam prvo mislila, ja kažem, pa ne, to je pevala Beti Jurković, pa ne, to je pevao Arsen Dedić. A u stvari, dobro, Arsenove pesme ne, ali ove druge pevačice ranijih godina, mnogo je to nekih italijanskih i francuskih prepeva zapravo. Tako da... I XU dosta, dakle tako je, da, 50. 60. godine. Tako da je to onako, a priča ženska, opšta, može da gleda bilo koja žena od Zimbabvea do Novog Zelanda i naći će sebe u nekoj priči. Da, iste su stvari, bez obzira na kontinent. Iste su stvari, deca, muž, kuvanje, spremanje, da li se udati, ne udati, šta je bolje, šta je, mislim, uvek sve iste priče. I ono što je još čarobno kod te predstave jeste što žene posle nekog vremenskog perioda se ponovo vrate da pogledaju, jer prosto su takvi problemi svakodnevni. Ali onda kao, pa čekaj, da ponovo mi čujemo i vidimo ono što nas muči. Pa jeste, zato što... Na smešan način. Pa na smešan način. Znači, to je zapravo i ta predstava katarzična. Prosto ljudi dođu kao, kaže, kako sam se dobro proveo u pozorištu. Nekako ne ideš u pozorište da se dobro provedeš, nego tamo ideš da pogledaš neku dobru, pametnu predstavu ili da se zabaviš. Ali ne da baš da se dobro provedeš. Ovo kao kad odeš u kafanu. 30 pesama gde publika onako ponekad i peva i tapše i igra sa nama. Tako da je to... onako zaista melem. I za nas koji igramo, a i za publiku. Ima puno žena najviše koje dolaze po 5-6 puta i ponosno. Jedan dođe s kumom, pa sa drugaricom, pa sve. Tako da evo Ivanjici se radujem da će to biti baš na otvaranju onako zvanično. Pomenula si kako je Ivanjica tih dana veoma posećena, bučna, različita. I sada smo, ne sada svedoci, ali sve više nekako je festivala i različitih dešavanja po čitavoj Srbiji. Dakle, više nije sve skoncentrisano na Beograd. Nije nikada ni bilo u potpunosti, ali nekako se čini da glumci sada više putuju ukoliko vide priliku da putuju. Putovalo se tamo ranije možda više, jer je bilo više para, pa su gostovali po pozorištima i centrima za kulturu. Međutim, ima dosta manifestacija, zaista, ne znam, leto, kulturno leto u Boru, pa kulturno leto, na kome ja nisam bila, da se razumemo, ali pa u Paraćinu, na kome nisam bila, pa u Jagodini, na kome nisam bila, ali dobro, evo. Tako da ima zaista tih nekih manifestacija. Ja sam bila na mnogima, nisam, nadam se da ću biti. Evo, leto sam sada, pre nekoliko dana, sa prošle nedelje sam igrala u četvrtak predstavu Metar i po do Cezara na Gardošu. To je isto jedna divna manifestacija koja godinama već traje. Ja sam više puta igrala razne svoje predstave. I to je možda, ja 10 godina već igram tu predstavu
I to je možda najbolje prihvaćena. Publika je bila takva da smo mi bili ushićeni. Mi glumci smo bili da oni samo što nisu izašli sa nama na scenu da učestvuju u našem zajedničkom tom poduhvatu. Tako da bili smo sada, Čaj od Jasmina je bio u Republici Srpskoj i pre toga na Sarajevskim baščašijskim noćima. Tako da smo nešto se naputovali ovih, imali još puno toga. I Milunka je igrala u Prislonici, pa u Mionici, i Luiza isto na Mišićevim danima. I tako, mislim, zaista meni nekako ovo leto, inače ja puno radim, imam puno svojih predstava i onda nekako leti se najviše te manje forme i traže, jer su velika pozorišta prosto zatvorena na odmoru i onda nekako mi dođemo do izražaja, mi koji imamo te male forme. Tako da evo, i onda mi počinju, već sada u petak počinju probe u Jugoslovenskom dramskom. Aha, nešto novo ili... Novo radi Egon jednu novu predstavu, Pod žrvnjem se zove, i tako ozbiljna jedna teška drama. Ja do polovine oktobra, dakle, će mi biti svaki dan u toj težini i sve, pa onda idem prvo malo da se razveselim, da malo pevam, da bih mogla da podnesem. To je sve taj balans. Dakle, mora da bude onako ravnoteža u životu i smeha i tu. Jeste. Osim u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, igraš i u Zvezdara teatru, tako? Igram, jeste, u divnoj jednoj komediji. Baš sam zato pomenula, jer Beograđani jako hvale tu komediju. Pa da, to je Vladimir Đurđević, zaista jedan iz jedan mladi pisac koji se evo posle mnogo godina tako izdvojio od mase tih nekih poluuspešnih ili potpuno neuspešnih pisaca koji tako neočigledno su naučili, ali promašuju. Kao i negde, dakle, ne... stanu. Da, jeste. Negde. I onda se on pojavio, dakle, sa svim svojim tim nekim, on ima puno predstava i u Beogradskom dramskom i ne igra i na Engleze, dakle, to je gospodin Ušić i sve to. I onda, evo, dakle, to je, Marko Misirača je režirao predstavu i mi smo svi ushićeni kad treba da igramo, jer je i velika ekipa i dobra i onako publika isto onako je to prihvata punog srca. Da, punog da. Srca. Kako su ti planovi što se tiče pisanja i postavljanja nekih novih predstava? Ove do sada koje igre su vrlo uspešne, gledane. S druge strane, dakle, postoji li želja i za još nekim novim tekstom? To se kod mene zapravo nekako sve dešava spontano. Nikad nisam imala kao unapred plan. E, ja sad hoću da napravim o tome i tome nešto. Kad god sam imala plan, ja sam imala čak sad, trebalo je nešto posle nove godine, da jedan ozbiljan plan da se bavim jednim tekstom, da radim na njemu, da ga napišem i možda čak režiram, ali možda, ne znam da li bih igrala, ali za neke mlade ljude, tek svršene studente, onako divne glumce. Međutim, izjalovilo se zbog nekih mojih privatnih i angažmana i obaveza i problema zdravstvenih i sve. I onda sam rekla nemam plana. Sam prošle godine imala 3 premijere u mesec dana. Dve predstave su bile moje. Luiza Mišić, Ubi me kurje oko i u Jugoslovenskom dramskom Nora. I onda je to sve bilo u mesec dana. Ja sam se zamorila. Ja sam rekla ja neću novu predstavu u narednoj godini da radim. Međutim, pozvao Egon, imam malu neku beznačajnu ulogu, ali prosto ali ja tamo dobro, radim u pozorištu. Dakle, pa mislim, da radim, to ja sam zaposlena, dakle, potpuno, mislim, to moraš da se odazoveš zadatku. Ali to oduzima i vreme i energiju. E, onda mi se moj kolega Lepomir Ivković, pošto evo dugo nismo imali zajedno premijeru, mi smo poslednji put igrali, dakle, evo, tog Cezara, to što igramo, i onda on toliko sad, onako, ja njega strašno volim, on je užasno onako osetljiv i prosto bi se uvredio ako bih rekla, hej, ajde da pomerimo za sve. I onda ću verovatno, kad ovo završim polovinom oktobra, negde da uradim jednu duo dramu sa njim, jednu onako šarmantnu komediju, ali onako sa socijalnim prizvukom. Lepo, lepo. Što se tiče Beograda, za sam kraj, već možemo da najavimo nešto ili se još ne zna kada su u pitanju predstave koje si producirala, režirala? Milunku ću najverovatnije igrati 12. septembra u Domu vojske. Lepo. Dakle, to za sad što znam. I imam ove redovne na repertoaru u Jugoslovenskom dramskom, Gospođicu i Noru, to znam. Kad to će biti kraj. Kad će radi od kraja septembra? Pa ja mislim, već oko 20. čini mi se. Ja mislim da 21. već igram i 23. tako nešto, mislim, ne mogu da setim sa tačnog datuma. A Zvezdara od 1. oktobra.
Tako da, a ja radim kao... 24 sata. Pa, kao dragstor, tako da meri stalno neke predstave. Ja imam svojih nekih raznih, imam. Da. Igraću dosta u septembru i oktobru Linu. Mm-hmm. Milunku, zapravo Milunku više, i Linu i Milunku. Da, ali dve fascinantne sudbine i svaka na svoj način velika heroina. Da, svaka. Jedna, i one su čak rođene iste godine i obe su na selu i sve, samo što jedna otišla u rat i bila veliki heroj, a jedna ostala čuva porodicu i bila veliki heroj. I borila se sa borila životom se i prihvatala takav kakav da, je. Da, borba sa životom. Da, samo jedna uzme pušku, a jedna srce svoje raskrili ili u sebe. Tako, i pusti, ajde udrite mene. Tako da je to, evo sad se najedi. Da, da, ali divna, da. Divna monodrama. Hvala puno, Vesna, na izdvojenom vremenu. Tu smo da podržimo sve dalje ovaj podruhvat. Čim dobijemo raspored u septembru, odnos javljamo šta se dalje dešava. Tako je, vidimo se i čujemo se. Hvala puno, hvala. Nastavljamo nakon ekonomsko-propagandnog programa.